To što sad te budale, kako narod kaže iz kriznog štaba, oni jesu budale, oni jesu i pokvareni, jer to se ne sme raditi, ipak su oni, ja ne znam da su verovatno su položili neku Hipokratovu zakletvu, iako su po meni treće razredna, mislim to je treća, četvrta, peta liga, oni nisu ni naučnici, niti su neke pisci knjiga, udžbenika, nemaju istraživanja, nemaju ništa. Znači, u taj krizni štab su izabrani zato baš zato što su treća, četvrta i peta liga. E sad, ipak i kao takvi moraju da shvate da to ne smeju da rade. Ali oni to rade programski, sa predumišljajem, svesno, namerno i za novac. To narod mora da zna. Znači, kad narod kaže vidi kako su glupi, čas kažu jedno, čas kažu drugo, ne kažu oni to zato što su glupi. Oni vjerojatno jesu negde glupi, jer je svaki kriminalac glup. Da nije glup, ne bi bio kriminalac, pošto na kraju će biti uhvaćen. Uvijek napravi ključnu grešku. To je dokaz da kriminalci nisu inteligentni. Oni su lukavi, ali nisu inteligentni. Ovi to ne rade zato što su glupi. Oni to rade zato što su dobili novac da sprovode SEAŠ program. A to je program kaži jedno, kaži drugo. Kaži jedno, kaži drugo. Sluđuj, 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 sluđuj. I onda imate narod koji drhti. Ja sam videla, gospođo Milaleto, kad eto narod i da se slaže, na primjer, neki čovjek sa vama, kako on da živi? Pa kako da sluša ovo što pričamo, ljudi, uopšte ih ne slušajte. A šta bi rekli Ma, nekome? Samo, ja, pazite, evo, odmah, samo da odgovorim. Prvo, ne gledajte vesti. Njihove vesti ne. Isključite televizore, nikakve mainstream vesti ne možete gledati. Drugo, gledajte internet samo. Ako ne zna ljudi da čitaju strane jezike, uvek neko dete, unuk zna. Znači, neka vam oni prevedu. Treće, gledajte, ko nema vremena za Facebook, neka gleda Twitter. Twitter je samo date link i to je brzo. I mi tu dajemo sve vesti. Znači, mi tačno pričamo šta oni rade. Ja kad na Twitteru, kad vidim da, ne znam, taj sa tri slova u imenu izjavio nešto, ja samo delete. Neki put mu udarim packu, recimo, ne zbog njega, jer on nije bitan, nego zbog naroda koji to čita. Recimo, on kaže... Svi ćete morati na ulicama da nosite maske, ne znam, još 3 godine, naprijed nešto, bez veze, ajde, do aprila, ajde. A ja dole stavim, ne zbog njega, on je nebitan, nego zbog naroda koji to čita, ja dole stavim, ti ćeš u zatvoru do kraja života nositi masku. Znači, ja stalno, znate kako se to radi? To vam je psihološki teror koji oni rade na nama. A vi morate psihološkim ratom odgovoriti na taj teror. Da ne biste oslabili, znači to je odbrana, to je još Sun Tzu znao u strategiji ratovanja, slikovito rečeno, ide strela na vas. I ta strela mi ne smete da dozvolite da ona uđe u vas. To ne smete da dozvolite, onda ste oslabljeni. Vaš psihički imunitet kada oslabi, vama je fizički imunitet pao 40-50%. Ta ćete sigurno dobiti. Ne virus, nego rak, kancer, koji je mnogo ozbiljniji i opasniji od virusa. Strela ide ka vama. Tu kad je strela, uhvatite je i okrenite, vratite je nazad onom ko šalje. E to ja radim. Kad ovaj kaže, mi ćemo vas zatvarati, ja vam kažem, ti ćeš biti zatvoren do kraja života. Ona tamo budala kaže, ne znam, još 5000 je obolelo danas. Laž, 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 statistika je laža. Ja samo stavim deep fake, ne deep state, nego deep fake. Pa samo udaramo. Da narod vidi da mi to ne primamo. Ne smete primiti lažne vesti. Da, sad neko kad kaže...